pausa, mas já te disse antes, tem. Malo predstaviš, već sam bila u krevetu i ono kao spremna da legnem i da zahrčem. I tako sam se nešto u trenutku inspirisala da pričam sa vama, pa ću iskoristiti priliku, pošto mi već kosa zrela za pranje. I dok vam pričam, hoću da stavim najbolje pakovanje za kosu. Znači, pričala sam već ranije o ovome. Ali još jednom ću da kažem, znači, za sve moje drage dame, znači, ovo, verujte mi, znači, koliko god vam ludo zvučalo, ono, kao ulje, jao, bože, kako ću to na kosu, bla, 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 znači, verujte mi, posle ovoga vam kosa bude kao, bukvalno, soakinguje, ono, svu ovu blaženstvenost, znači, iz ovoga. A pogotovo ako vam je, znači ako vam je blahna kosa, ako vam je suva, ako su mi ispucali krajevi, znači maslinovo devičansko ulje, znači hladno, cijeđeno je najbolja stvar, najbolje pakovanje. Znači svi mogući kristali i sve moguće, ne znam nija šta, znači ništa ne može da dostigne moć ovoga, verite mi. Ali, znači morate da ga koristite pravilno. Znači ne možete vi sad da uzmete ako, znači tri kapljice i sad kao to, Bog zna kako. Ne. Znači, ako želite da ovo stvarno funkcioniše, ja lično ostavim, znači, bukvalno 24 časa, jer nakon 24 časa već poludim, ono, hoću da izludim, znači, koliko me nervira. Ali, koliko god možete duže, to bolje. Par sati bi bilo idealno, znači, minimum. Znači, uzmete ovo čudo, sipate u ruku, sipate još jednom, sipate još jednom, sipate još jednom, sipate još jednom, znači skroz cijelu kosu, znači sve da natopite od glave do pete, znači krajevi, sve ovde iza, znači unutra koren, masirate, znači sve, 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 bukvalno soakingu, znači soak upujete skroz cijelu vodu, cijelu kosu u ulje, znači to je ona prava stvar. E, ja ću to sad uradim. Pripremila sam i moju maramu koju koristim samo za to. Sad je duže čista oprana, ali kad je skinem, prošli put kad sam je skinula, dala sam haksiju, on počeo da liže, mališa. Misli to za jelo. Kakva vrednost. E, znači, ono što sam htjela u stvari da pričam s vama, što sam, treba mi mesto ovde gdje da stavim. Zašto uopšte sam se inspirisala da dođem da snimam ovo sada za vas, jeste jedna stvar. Ono osjećanje, kad, znači ono osjećanje nemoći, kada se prosto osjećate pred nekom situacijom ili pred nekom osobom ili pred nekim odnosom ili pred ne znam šta god, znači koja god je situacija. Znači, najviše mislim da tek je kao odnos. Sad naravno imat ćete ovu neku retardiranu frizuru. A ovo je najbolje znači za devojke koje imaju dugačku kosu. Vi možete lijepo da vežete, da zaležete, da to bude superiška neka španska frizura. Evo ovako to velikodušno znači. Znači, kada se nađete tako pred nekom bezizlaznom situacijom u nekom odnosu i šta znam, znači ono, bukvalno sad šta god da vi kažete, jednostavno osjećate da ono, prosto ne vredi, jednostavno ne vredi, ta osoba je gluva i glupa i nezrela i ne čuje i ne vidi i možda je čak i namerno bezobzirna ili u nekom svom filmu ili uopšte nije na nivou davanja na kom ste vi u tom vašem odnosu i šta znam. Jednostavno, bukvalno, osoba koja ne časi časa nego vas backstabuje, znači čim stigne, znači čim stigne. Znači osoba koja bukvalno ono, kad god se nađe prilika da vas backstabuje, znači vi koji ne znate šta je backstabbing, znači to je ono kad ti neko zarije nož u leđa, onako na srpski, po srpski rečeno. E, osoba koja onako bukvalno znači, pa da je to ne znam, iz neke njene potrebe ili nekog dokazivanja ili šta znam, znači bukvalno je, kad god se javi prilika, znači vi ste dobri, sve dajete od sebe, znači ono super ste prijatni, šta znam, znači trudite se za taj odnos, ne znam, dajete, bla bla bla. A ta osoba jednostavno sačeka, znači bukvalno čim se prva prilika javi da vas backstabuje, znači onako,
razumeš, znači ono zabije ga, zabije ti onako taj nož u leđa. I da ne trepne, idemo dalje, opušteno sve, a vi ono kao ne možete da verujete. E, šta činiti u takvim situacijama? Sad ću vam ja reći šta činiti u takvim situacijama. Pazite ovako, kad ne pomaže ni zdrav razum, kad ne pomaže ni lepa reč, ni strpljenje, ni razgovor, naravno najgore se osjećate ako se sad vi isto tako spustite na nivo te osobe i vi isto krenete tako da reagujete ili da se ponašate tako, to nemojte da radite, znači molim vas, nemojte nikad odustajati od sebe, uvijek budite ono što ste vi, uvijek budite ono u čega verujete, uvijek budite ta plemenita osoba, znači nemojte, zato što je neko đubre, zato što je neko smrad, zato što je neko nevaspitan, nekulturan, zato što je neko zlonameran ili šta god, debil, razumeš, znači šta god, ono u smislu zlonamerna osoba koja jednostavno nema nikakvu odgovornost, nego samo tako ide i prdi. Znači, nemojte da to bude razlog da se vi spuštate na taj nivo, zato što će vam to pojesti dušu. Bukvalno, znači, još ćete se lošije hiljadu puta osjećati nego što ste se osjećali, što vas još je ta osoba povredila. Znači, ako krenete onako da reagujete u besu i u nekom oče i šta znam, onda bukvalno, znači, što kaže mu Ivan, tako mi je lijepo rekao, ono, bukvalno, znači, u tom trenutku, vi, ako tako reagujete prema toj osobi, koja je prema vama takva i takva, se spustite na njen nivo, pa krenete da se svađate, krenete da, ono, znači, se prepucavate na onaj najniži nivo, vi bukvalno ste isto uradili kao da ste se ovako, znači, ovako natrčili, znači, toj osobi, i ako još ovako podmazali, ovako fino da vas naguzi, znači, ali bukvalno, tim rečima i to tako i jeste. Ali stvarno, znači nemojte to da radite. Ono što treba da radite, po mom mišljenju, znači do čega sam ja nekako došla, ono sa svojim životnim iskustvom, i to je nešto što u životu, znači ja bukvalno sam to opisala kao ono, znate, to su one situacije koje se dese već koliko puta i ono kao, vi ono prosto, što ne možete da verite da vam se to opet desilo, da se vi opet tako to doživljavate i da opet plačete i da opet se nervirate i kao onako, ono žena koju mlati muž i ona mu se uporno vraća, e tako, bukvalno se tako osjećate u tom trenutku. Ono što ja mislim, da u tom trenutku treba da uredi. Frizura mi svakim trenutkom postaje sve jezivija. Izgledam kao neki creep, još na ovom svetlu, užas. Oh my god. Oh bože. I radeći ovaj YouTube video, totalno sam naučila da volim sebe i da me boli kurac, baš tako mislim. E, uglavnom, hoću li reći više? Šta? Koje je moje mišljenje? Kada se tako nešto desi, služite me sad, ali pazite, znači ovo je najpametnija stvar koju možete da vidite. Verujte mi, znači verujte mi, znači probajte, vidjet ćete. Jeste, kada se tako nešto desi, vi tu osobu, jel, koja se ponaša tako, jednostavno je, bukvalno, ne dozvolite da uopšte, sama njena histerija, a kao li da vi nešto reagujete besno i što da, nego ne dozvolite da ni samo ta njena histerija, da uopšte ne uđe u vaš neki realm, u vaše neko okruženje onoga šta vi, ono šta se dešava u vašem životu, znači u vašu realnost. Znači uopšte ne dopustite da vas to ne tangira, vas znači ono, ni prašina vas ne tangira. Histerija te osobe, njena zlonamera, njeni komentari, njene reakcije, njeno šta god. Znači, bukvalno, jednostavno dopustite da uopšte to ulazi u vašu realnost. Ako zamislite oko sebe jednu blobu, ono, svetlosti, to je vaša realnost i vi percepujete tuda i to uopšte ne dolazi u vašu realnost. Nego, normalno morate reagovati, reakcija mora biti, znači nema ono kao nešto najlakši put i tako to, ako hoćete onda
ne znam, vratite se u ovo obdanište. Ako hoćete da budete pravi, odgovorni, odrasli ljudi, pomirite se s tim da u životu morate reagovati. Uvek. Znači, naravno desi se da se ono nekad zapucamo i šta znam, ali govorim svesno kad smo svesni, jel tako, radimo na tome da budemo uvek svesni. Znači ja ako uzmem, sipam u ruku, onda ako uzmem i ove, sve ove krajeve isto svrlujem tu unutra. Ove, znači, ono što, po mom mišljenju, jel? Znači, bukvalno, znači, ne dopustite uši to perse koje je ta njena histerija, znači, da vas, jer čim primite to lično, pa vi ste sjebani, vi ste gotovi, gotovi, piši, zdravo, doviđenja, prijatelja. U tome je najveći problem. Primati lično tuđe govno. Znači, primati lično tuđ shit, tuđu zlonameru, tuđe neko sranje, nešto što ima veze, samo što... Beži, bre, od mene, beži, brate, beži, ono, znači, ne interesuješ me. Mi primamo to lično i onda to, i naravno, jel, očekujemo, sad kako smo mi dobri prema koje osobe, pa mi očekujemo da ta osoba dobri prema nama, bla, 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 ja ne kažem, ja ne poričem, to je normalni sled stvari. I ja isto tako. Ali vi morate shvatiti, mi moramo shvatiti da ne možemo biti tako sa svaki. Da nisu sve osobe baš prizvesti što se tiče te razmene, jel, emocija, ljubavi, tako to, ono, dođem ti, dođeš mi. Nemaju svi normalne te neke, ne znam da li ste primijetili, stajala sam moju novu minđužu. Nemaju svi iste te, kako se to kaže, pravila igre, jel? Ne kontaju svi isto. I ove, znači, ne poreče, ja isto tako, ili isto tako se osjetim 100 miliona puta, pa i u ovoj situaciji, znači, ove, jednostavno očekujem nešto, što i sama dajem, i to mi je normalno. Bla, aj sad da ne razvežem, uglavnom. Ove, znači, jednostavno, prva stvar je, znači, da to ne primite lično, i da, kada se desi ta situacija, vaša reakcija bude sljedeća. Znači, onako, smirenim stavom, pre svega, smirenim pokretima, smirenim glasom, smirenim, potpuno smirenim stavom. Znači, pazite sad, vi ste osoba ispred koje stoji neka vama bliska osoba ili šta znam, koja vas, recimo, ili vređa, ili histeriše, ili ono, radi nešto, zabije vam nož u leđa i izdala vas je, izneverila ili šta god. I to se dešavalo već, vi znate kako je ta osoba, s njom ne može drugačije. Znači, govorimo o takvom tipu osobe, jel? I o takvoj situaciji. Znači, repeat situacija koja je ono ponavlja. Takva osoba stoji ispred vas. Pazite, vi sad nužde ne uzimate lično to nje nužde, ne primate to lično, ne dopuštate da vas to uvredi, jer takva osoba vas ne može uvrediti, znači, jel tako? Znači, ne primate to ništa lično, nego jednostavno vaša reakcija je potpuno smirena i vi potpuno smirenim glasom i stavom odjebete tu osobu. Znači, pokudno se okrenete prema njoj, jel, mislim, u zavisnosti koliko je, jel, ta reakcija, šta se tu dešava, okrenete se prema njoj jednim ovako mirnim glasom, staloženim stavom, samo je odjebete i pošaljete je na svoje mesto. Znači, da ide na svoje mesto. Ne unoseći nikakav višak energije, nikakav višak vaših emocija, nikakvu, da vi njoj dajete, znači, važnosti, na važnosti, da vi nju uzimate za ozbiljno. Pa znate vi kakav vi njoj materijal dajete time? Znači, znate vi kakav materijal vi dajete njoj time? Što ćete vi nju uzeti za ozbiljno? Nemojte biti budale. Znači, slušajte me. Znači, ovo kažem iz sobstvenog iskustva. Mislim, kažem kome sad čuje, nije bitno. Ja vam kažem moj iskustvo. Jednostavno, samo... Jer ja, na primjer, sa nekim osobama, bukvalno, ja sad nađem se, zateknem sebe, da sam dogurala dotle, da uopšte se više ne ponašam autentično, iskreno, onako kako ja jesam i ne govorim kako je moje mišljenje i šta znam, nego sve idem i titram tim osobama da one budu, da prosto znam kakve su, pa kao da sad ne izazovem tu neku reakciju, pa prosto jer me smara ta njihova reakcija, pa onda ja radim sve nekako okolo i naokolo, igram i revku, igram ono,
izigravam budalu, samo da ta osoba, razumeš, ono kao ne bi sad tu nešto eksplodirala ili reagovala ovako ili onako ili... Znate već sad, da ne pričamo, različite su osobe i različite stvari rade koje nam idu na kurac, je li tako? Evo. Ovi. Tako da, ovi... Jednostavno... Nema drugačije. Nema drugačije. Znači, možete ili da poludite, ili da se osjećate ono, i da se osjećate ono kao... Ono kao, ne znam, da plačete i da tugujete i ne znam šta, što ja više, znači, u životu neću da radim, uopšte mi ne pada na pamet. Najbitnije je da reagujete, da... mi ostaje malo previše ovako. Ove, znači, najbitnije je da odreagujete mirno, staložno, da ne primite to lično i da tako odjebete tu osobu, da je tako postavite na svoje mjesto. Jer ta osoba, ona se hrani ovako vašom pažnjom, ona se hrani vašom histerijom, vašom svađom, vašim... I ona će uvijek ispasti u pravu. Ta osoba će uvijek ispasti u pravu, ona će uvijek ispasti žrtva, uvijek će ispasti tako. A vi onako kao, onako magara. Znaš, ono, samo još ovako fali da neko nacrta uši, bukvalno u tom trenutku. Znam da ste svi vi doživjeli jedno takvo iskustvo po milion puta. Svi mi smo. Znači, prosto takav je život, jel' tako? E pa, hajde sad lijepo svi mi koji smo ono ispadali 100 puta magarci, da lijepo izbrišemo te magareće uši i da lijepo svi zajedno budemo pametni i da mi lijepo uzmemo stvar u svoje ruke. Jel' tako? I da lijepo ne tangiramo živu silu svih tih histeričnih osoba u našem životu koje smo možda osuđeni da gledamo svaki dan ili da budemo s njima blizu, u kontaktu ili šta znam, kako ko, je li tako? Ove, svi vi imate svog zlatnog primjera ili svog života. Ove, hajde da budemo pametni, hajde da stvarno ono, više ono, razjebemo te osobe koje nas nerviraju, koje nas čine da plačemo i terno da budemo tužni, to što mislim, evo uvodim sebe, čoče, pa da, jebote, imam 30 godina, da mene tako neka situacija, tako neka osoba može mene da raspoče, pa bre, ja sam bre faca, čoče, alo, šta se ovdje dešava, šta ja to ne vidim. I ovi, naravno svako iskustvo tu uči, ono, jel, nešto novo, da naučiš bla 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 i super sam ja napredovala, znači ne kažem, ovi, nosim Ivanovu majicu, Terranova Japan, ovi, znači ja sam ja napredovala i ono super sve, znači ono od pre i šta znam, vidim ja svoj napredak, naravno sve to stoji, ali ovi, uvijek može više i očigledno čim mi je loše, znači još ima nešto što nisam prebuvala, što nisam skontala, što... Ja vidim sve, samo mi fali praksa. Tako da, znači, budite uvijek svoji, nemojte zbog nekog retarda, znači zbog neke zlonamerne osobe, da vi menjate sebe. I da vi svoje, u smislu da postajete druga osoba, se kao ponašate drugačije, da modifikujete sebe zarad da ta osoba ne bi imala svoj uobičajeni nervni slom ili da ne bi, ne znam, ovo, da se ne počne razgovor ovom jer ta tema je osjetljiva, onda će početi da se priča o politici, onda će početi ovo, znači, bla, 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 bla. Znači, ne menjajte sebe. Ako vi stojite iza nekog stava, ako vi hoćete nešto kažete, e, to ti je ovako, to ti je onako, ovo mi se ne sviđa, ovo mi je ovo, ovo mi je ono, ovo mi se sviđa, bla, bla, budite ono što ste vi. Znači, ne menjajte sebe. Zbog nikoga. U tom smislu. Znači, da se razumemo. Znači, u tom smislu da ono... Razumete me šta? To ono tip... Bukvalno ta situacija tu koju sam vam rekla. Znači, svi mi sad kao znamo da, ne znam, da ta osoba ima neke bolne tačke, onda svi onako igramo pipire koliko te osobe ne bili slučajno izazvali lava dok spava. Ma, baš u pizdu mater, znači ne interesuje me. Jednostavno me ne interesuje. Ne želim. Zato što ta osoba to nije zaslužila, zato što je backstabber, zato što je ono... Jednostavno... Nije neko ko je zaslužio da ja
činim takve stvari zbog te osobe, jel? Bla, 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 i sad sam zakomplikovala, nadam se da me razumete. Ovi. Mislim, sa nekim ljudima možeš da imaš super odnos i ti sad ono kao, ne znam, razvijaš tu neki odnos, ono, daješ, dobijaš, jesi, smo srećni, hu, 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 tako, znači, ono, normalan jedan ljudski odnos, jel tako? Ali neki ljudi, jednostavno su na nekom, nemam pojma, nivou, ono, oni Danteovi krugovi, znači, oni su na nekom određenom nivou, niste na istom nivou. I jednostavno oni to ne osuđujem, znači daleko od toga da ja osuđujem nekog, sve ima svoje, zašto, bla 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 i tako to, ali ja sad gledam sebe u toj, jel gledam nas, magarce, jel tako? Znači gledam nas koji smo ono u svemu tome ispad, izvučemo deblji kraj. Ove. Jednostavno ti neki ljudi ne kontaju to tako i ne razmišljaju tako i samo traže korist i to su sponzorske duže, ne znam kako da ih nazovem, znači to su duže koje samo idu, to jest ljudi koji samo idu i traže korist, znači nema, beskrupulozno, gde god može da za sebe izvuče neko materijalno, duhovno, energetski, kako god ješ, hrana, odjeća, nije bitno, znači ta osoba to ide i nema to, razumeš. Tako da, za te osobe vam govorim, znači za te osobe. Ove, mnogi ljudi su zaslužili da zbog njih činimo razne stvari i naravno da ćemo uvijek da činimo i da ih volimo i šta znam, ali govorim sada za ove ono pijavice, znači ono rupa bez namise i tako to. Znači, da sumiram, ono što, koliko pričam, 21 minut. Znači, ovo je ludilo, ali bitna je tema. Ove, ću da stavim još malo nazad. Ove, znači da sumiram, ono što je bitno jeste da u tom trenutku samo podsjetite sebe da nećete da izigrate budalu koja će ovu budalu da prima lično i da uzima za ozbiljno. To je broj 1. Znači to prva stvar. Znači prva stvar koju treba da se setite u tom trenutku kad vam neko igra ono po živcima, jel tako? Kad vas vređa, kad ne znam ja šta god. I onda treba da put 2, treba da se setite koliko ste vi faca i koliko ste vi cool i da jednostavno ne želite da ne gra energije da poklanjate toj nebuloznoj situaciji i toj osobi i onda samo, ali ipak da želite, znači da odreagujete. Nikad nemojte ćutati, to je ćutanje sranje, znači ne. Uvijek morate reagovati, odbraniti sebe i ono, zato ono kad tipa 3, 4, 5 osoba trpe jednu budalu u sobi. Pa mislim, to meni nikad nije imalo smisla, tako? Nemojte biti budala u toj situaciji, znači pokažite svoju ličnost, pokažite za čega, what you stand for, znači za čega stojiš ono u životu, u čega veruješ, bla bla bla. Ali to kažeš na jedan miran način, na jedan onako cool način, ili jednostavno samo odjebeš tu osobu, jednostavno je postaviš, ako vratiš je loptu u žarnu krilo i postaviš je na svoje mesto i kažeš joj bon voyage, rodila sam se bez tebe, mogu bez tebe, ne trebaš mi, doviđenja, prijatno, vrati se kad budeš raspoložena, mislim to kažeš u sebi, jel? Ali ovaj, znači ćete vi već reći. E sad, ono što ja radim dalje, jeste da stavim prvo u šmalicu malo, ovaj, da mogu da stavim maramu moju. Ovaj, da, nema druge. Znači, mora čovjek sebe da odbrani, inače... Evo, ovako ja to postavim. Da mi ne ide tamo snoća, ono, koje kuda po jastu, koje šta ja znam. Evo, ovako. Proturim ovaj kraj ovde ispod. Da mi se to lijepo sve... zategne. Znači, ne svem ni previše da stegnem, zato što bi mi onda išlo na živce. Ja mrzim kad me nešto steže.
ovako. Ne ovako. Ovo je malo neki pin-up style. Možete ovdje vidjeti mašnicu. Cute! E, i sad znači ovdje kroz ovu rupu možete izvući ovu šnalu ako vam ide na živce. I lijepo tako prespavate i to je to. E, ovi, hvala što ste mi pravili društvo sad u ovom malo razgovoru da dođem se i pošto sam se bila baš onako iznervirala žestoko. Ovi, mislim da sam se toliko iznervirala koliko ono, ma jesam brate, iznervirala sam se, znači ono, ali kao što sam rekla, došla sam do ove spoznaje i totalno je cool i točno osjećam da je to to i jednostavno to je ono što vas čini slobodno, osjećate se oslobođeno. Kad ste slobodni? Slobodni ste kad nemate tereta, a teret je uvek kada poklonite svoju pažnju nekome ko ono vas jede, jede, jede i ono beskrupulozno vas isisava. I shvatate budalu za ozbiljno. Pa mislimo, znači nema potrebe. Ljubim vas puno, želim vam laku noć i vidimo se uskoro. Ćao!